Čiča, Miča, priča za vas, deca. Danas upoznajemo jednu veliku i snažnu životinju. Ona trči brzo, voli livade i pomaže ljudima već hiljadama godina. To je konj. Konj ima veliko i snažno telo. Njegove noge su jake i dugačke. Može dugo da trči. Na vratu ima dugu grivu, a repom rasteruje mur. Konji mogu biti različitih boja. Neki konji su brown ili beli, a neki mogu biti crni. A neki konji mogu biti i šareni. Svaki konj je poseban i drugačiji. Mama konja zove se kobila. Mladunče se zove ždrebe. A tata konja se zove pastuv. Ždrebe brzo uči da stoji na nogama. Ubrzo počinje da trči i da se igra sa mamom i tatom. Konji žive na farmama, rančevima i velikim livadama. Vole otvoren prostor i svež vazduh. Najlakše se osjećaju tamo gde mogu slobodno da trče. Konj voli da jede svežu travu, ali voli i seno. Ponekad da se zasladi, voli da pojede jabuku i šargarepu. Konji mnogo jedu da bi imali snage za trčanje celog dana. Konj pomaže ljudima u svakodnevnom životu. Nekada je vukao kočije i nosio težak teret. A danas ljudi uživaju da ih jašu. Ljudi vole da jašu konje. Jahanje je sport, zabava i druženje. Konj i čovjek tada postaju pravi tim. Konj je pametan, brz i veran. Voli društvo i lako se vezuje za ljude. Ako ga lepo čuvamo, postaje pravi prijatelj. Da li znaš da konj može da spava stojeći? Tako uvek može brzo da pobegne ako se uplaši. Konj ima odličan sluh i vid. Konj je snažan, brz i dobar. On pomaže ljudima i voli slobodu. Vidimo se u sljedećoj priči o životinjama.